ti predstavljaš sebe, znači lošim. Sad upravo to radiš. Ma to vi mislite. Ti možeš da imaš razlog i imamo ga nemaš. Imamo svi. Ali ja ga ne... Evo imaš ti. Kako ti? Što bi ja nekog dirala i pravila mu loše ako što si mene dirala? Što si mene dirala kad nisi dirala? Naprimjer, doći ja ti nešto dobacim u emisiji, nešto vezano za... Ti doći kažeš ti smrade, nemaš deca tvoje. Što si ti meni sve rekao? A o tome se radi, znači ti meni možeš... A ovo drugo je podlost. Kad ti nekom smeštaš. Ko je tebi ovdje šta smeštio? A nisi, nego pričamo o tome. Tebi smeštaju tvoji prijatelji, ti si smeštala sama sebi. Evo, što sad oni meni smeštaju? Evo, kaži. Pa, rekao sam ti, kladili smo se. A iz ovoga bi trebalo, ja bar tako vidim, i to nema veze više sa mnom, da ti uopšte ne vidiš poentu cijela ove večerašnje emisije. Kadra, kakav si sjajima, ne, ništa.